Čestitam Vršcu pre svega na sezoni. Vlada kad je došao, nisi imao dve pobjede, ako se ja ne varam, i on je uspeo da da je kilo dve, sad ja jednu, eto, ispravljam je jednu, uspeo da da ukomponuje ovu dobru ekipu sa odličnim pojedincima i Vršac stvarno igra odlično i evo videli ste i večeras ovde mi totalno dva različita poluvremena, ali oni su svojim karakterom i kvalitetom uspeli na kraju da pobede. Opet ponavljam da i mi, što je Vlada rekao, i mi da smo pobedili, mislim da bi bilo zasluženo. Nema šta, ostala nam još jedna utakmica i ja snosim odgovornost, isključivo ja za ovaj poraz. Nisam uspeo na poluvremenu da motivišem ekipu i da privedemo utakmicu kraju. S druge strane, Vršac nam to nije dozvolio odličnom igrom i to su stvarno dobri iskusni igrači. I mi idemo da odradimo još ovu poslednju utakmicu utorak sa Užicom.